Tukaj je samo večini i Dobar dan, drugari. Zdravo. Nema gajde da ne se plezna nekaj, pa se gledamo, da kaj to samo. Mali nije italijanski, 2004. Puštaju dobro. Dobar dan. Došli da se naši makedonski kultura među Afrika domaćih hranitelji. Da par ćemo minuta. Pa ne, latinke ki je razdela. Latinke kaj je?